U ponedeljak 5. oktobra navršava se ravno 20 godina od istorijskog događaja koji je doveo do svrgavanja sa vlasti Slobodana Miloševića. Od tada do danas svake godine priča se o tome dokle je Srbija stigla. Ipak sve što se dogodilo tog dana kada je nekoliko stotina hiljada ljudi izašlo na beogradske ulice, a potom upalo u Skupštinu, dovelo je do toga da čovek koji je vladao Srbijom tokom 90-ih stane pred televizijske kamere 6. oktobra i objavi da više nije predsednik Savezne Republike Jugoslavije. Danas se o 5. oktobru govori različito, analitičari su podeljeni, a mi smo građane Obrenovca pitali kako se sećaju ovog datuma. 5. oktobar. Milošević predao vlast, pa je počeo Koštunica da vlada, pa nisam zadovoljan sa njegovim vladanjem. Promene su uvek dobre i mislim da nam je danas najlepše. A meni je bilo mnogo lepo i za vreme vladavine Tita. Pa znam da je bilo prevrat. Pošto nisu priznati izbori, tada je Koštunica preuzeo vlast, toliko. Stigle su promene i šta se očekivalo? Očekivalo se mnogo, ali nismo to mnogo doživjeli. Očekivali smo mnogo, a dobili smo ništa. Ba, sećam se revolucije. Kako se završila ona? Završila se loše. Ništa nije odrađeno. Zahvaljujući Vojislavu Koštunici i Vuku Draškoviću. Mlađe generacije dešavanja koja su se odigrala 5. oktobra i ne pamte. Slabo čega se sećam, iskreno. I dok mladi ne pamte ovaj događaj, na ulicama Obrenovca sreli smo one koji su tog 5. oktobra bili na licu mesta. Ja sam otišao kući na Voždovcu, sam živeo. I negde oko 11 sati uveče vidim tenkove, a u studiju B su isključili. Oko 11 sati uveč idu tenkovi, voze Stepe ulicu. I ja okrećem studio B telefonom, oni nemaju pojma i kažu mi, onda su samo objavili i prekinuli su posle program toga. A šta ste očekivali tog 5. oktobra, a šta smo dobili? Pa, ja ne znam da li je tu uopšte neko nešto i očekivao. Tu narod je izašao, nije bio zadovoljan. Ne znam, ne mogu to da objasnim uopšte. Promene od 5. oktobra nisu bile bezuspešne. Međutim, pitanje je šta smo tačno želeli, čemu smo se nadali, a šta je bilo realno.